Marko Janjušević Janjoš ustao je kako bi prokomentarisao svoj odabir, zbog čega je isprovocirao Maju Marinković, koja se usprostivila i počela da sikće za crnim stolom. Te osobe koje bi naveo tri osobe se svete na glup način, pametan će ukapirati, dodao je Janjoš. Ona tera inat, više joj neće pasti na pamet, rekla je Dragana. Kada dovodite taj inat u pitanje, onda je trebalo da budem takva i prema njemu, ali to nije karakteristika osvetoljubivosti, nego ako me neko izda, onda tako i prođe, rekla je Maja.